Cardinals. Halo, 220, moje pivo. Evo ga lik. Ty žime! Jebem ti, jebem. Hajmo, čike, hajmo. Pička ti, mater, na gotovo. Ko napušiš mi se kurca, jedinje baš ću. Diži jedo, nisam mrtav, diži me! Diži jedo! Oh, jebuj. Eto ti liko, vidu, pa što je. Izlazi napolje, ulazi, hajmo. Mršu kurac. Mršu kurac. Ne mogu, Bog te. Što ne možeš, stao si na vrata, čovjek me gađa. Ama čovjek me gađa. Čovjek me gađa, konju jedan glupi. Konju jedan glupi, čovjek me gađa, nosim čovjek u first aid. Jesi normalan? I ti si stao na vrata, nisam mogao da prođem pored tebe, konju jedan. De ti jedo, lutaj, de ti jedo, lutaj. Pa umro ti čovjek. De jedo, malo lutaj, de. Pa umro ti čovjek. Pa šta će da? Ništa, de lutaj. Izlazim iz lobija, hajde upadaj ti ovaj. Ti happy. Nijes više nikad sa mnom zaigrat ovo. Ovo, nikad me niko nije razljutio ko sad ti. Malo debilu! Jesi ti vidio će sam ja bio? Te pogledaj na streamu će sam bio. Druže, bio si iza mene. Te pogledaj će sam bio. Druže, bio si iza mene, nisi mi dao da prođem. Znači gađam, ganjam me li. Ma će te nisam dao da prođeš, bolan. Ko je ono bio? Ko je ono bio stoji ovdje? Te pogledaj na streamu će sam bio. Debil. Pogledaj na streamu, buraz. Ajde, happy. Ajmo ekipa, ko će ući? Juka, ko je? Pa ko je? Ko je ono bio? Ja, ko je? Ja ti govorim, daj mi first aid. Mrsu kurac, vidiš, napadam, čekam. Et, vidiš, jebimo ti sad, ja sve ti jedam. Nisam mogu reći, smijem se će to vrije. Jebem te, ja znam da ja nisam bio, jebem te usta, Jusufešću. Jebim li ti sve ti jebem, koliko me napovraje? Hajde igram. A što nisi digao Adžića? Zato pora što sam reloto prišao frem. Ma kurde, ja nisam mogao. Lutovo si, ne zeli. Amir. Lutovo si. Jel bio frem na vratima? Ma šta? Ubio si ga i lutovo si. I lutovo si ga umjesto dao. Popušim ti kurac pa. Pa popušiš mi i kurac, a i lutovo si. Ja nisam mogu otići nazad, jer pucaju likovi s ove strane. Slušaj, izlutaš mi gačice. Slušaj, a Juka govori, bješ da dadje čovjek... I poberi šta god se svidi. ...pored stejit, a ja taj čovjek kome treba da... Imaš u gaćama mojim dvi bombe i jedan supresor, pa eto, poberi. Jesi ti vidio kako on mene napao, Juka? Neće više nikad sa mnom igrat. Pa dječi, Jarko, ko sad igra? Ko pa uzira, ko ja igram? Ja. Ko igra? Uzira je Edo, Bog te vidio, šta je? Edo? Šta je? Ko što uzira da je? Šta je? Što će? Boli me kurac, neću. Dajte, Aro me izađe. Neće ni Aro. Ne, Aro, sam izađe iz lobby, Aro me. Jebeno, ostane u tom lobby tu. Nemoj happy, hajde igrat ćeš sutra, Jaram. Stani, ajmo se plisat. Hajde. Jebem li ti hljep plisački, hoš igrat? Hajde igrajte. Eto igrajte, neću ja igrat. Čekaj, stani ma. Hajde odigrajte. Čuj kaže da će jedu, igra pet. Čekaj da nađem ja euro na lajvu. Stani, nađu euro na lajvu u lancu. Ko je rekao jedno, jebem to. Čekaj. Izvajtujte me. Jebem ja tebe usta. Jebem ja tebi. Svu familiju. Jebem ti sve ja. Što imaš od do. Nađu te. Gasiuka. Aj molim te nađu. Evo ga. V2 motor ide. Ide Edo da luta brzo. Nađu, uprezi. Stara pruga 151. Adresa. Ne pa baš ulaz tu brez uopšte. Gledaj Juki na streamu, gledaj kako se svije. Ja ću te ubit odmah. Ubi. Bolje nemoj sa mnom uti. Ajde, eto, hajde ubi. Hodi, imam 15 godina. 15 godina ti ćeš nekom psovat, jel? Jeste. Ne, ti si meni opsovo prvi. Ti si meni opsovo. Ubi ako smiješ. Imaj to i pomere! Ja
sam sve. Igrajte jebo, svoje reći ja igrate. Jebem ti sunce, ti jebem ti žmem sad. Prvi si ti opso, tako da. Čao ga, šta će 10.000 gledovati? A to što ste bili rane. Brate moj, ti si rekao jedno da ćeš igrati. No. I šta sad, šta sad? I igrao si 5 i opet seniš. Alo debilo, 2.485 ljudi. Šta? I svako od njih bi volio igrat ovde. Pičko mala, ti si dobio priliku, ufatio se tu kući, jebe mi ti sunce, nemao mi odgovora. Počkaj tebi materno. I misliš ako si ti youtuber da ja tebi ne smijem ništa reći. Molimo učastnike da se smire tenzije. Smire tenzije. Ajmo noktarce Marka. Čekajte. Ajde, ka invajta me, pičko. Happy. Ajde, Arome, ošuć Arome. Šta je? Slušaj, ajde momci vako. Vi se dogovorite između se ko će... Ja se ne dogovaram. Danas smo se na Skype dogovorili. Igrajte vaši tvorca, neću ja igra, brate mi. Hoćeš li ti Happy igrat ili ti Arome? Vi smo, igra. Vas dvojice ste govorili. Slušaj, igrate vi, ja neću igrat, eto. Ne, što Arom? A što Arom ne igra? Brate. Zato što ti igraš. Izađi ti, Arom će ući, izađi. Neću. Ajde, neću šta onda priđe? Možeš pičkat ima. Pičkaj tebi, materno. Ajmo, evo gledam. Ajde, redi. Edine, slušao. Jesi. Slovo psovat ću ja tebi. Dobro. Joj, kod vas, još sad zajedno igram. Ne, šta, onaj, upću ga odmah u početku, eto. Koga ćeš ti upavati? Tebe. Zato što je Aron kulturica, zna je rane dobro priliku da igra s youtuberima. Udobno piće ga mala. Vidite koliko je sunsad naložio da je učin. Užiš uvijek ofombolan. Už mamu ti jebam. Mamu ja tebi jebem usta. Čuo, pustite reklame dok ste svijeli. Ti meni dokle god suješ psovat ću ja tebi. Pustite jedan džingl.